ne diraj na Međija, jer Međije naš lima. Au, brate, znači, bukvalno slušam ovu pesmu i ono, dobio sam želju da ja tako imam nekog, ono, mlađeg brata s kojim mogu ovako da blame, bukvalno, radim ovakve stvari. Lajkujte ovaj video ako želite da napravim konkurs za mog mlađeg brata. Ili sestru. I napišite dole u komentarima da, ako želite da se prijavite za taj konkurs i možda postanete moj mlađi brat ili sestra. Ima da kidamo! I ćao svima ljudi, moj ime je Cone i dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite po naslovu, radimo nešto što dugo nisam radio na ovom kanalu, a to je reakcija na neku youtubersku pesmu. Zašto baš danas radim posle toliko dugo vremena reakciju na neku youtubersku pesmu? Zašto baš na ovu pesmu? Jednostavno. Prvo gotivim Kimija, ono, dugo se znamo, snimao sam neke klipove sa njim. Braće moje, danas smo tu sa jednom velikom zvezdom balkanskog YouTube-a. Kako ti se sviđa ovo predstavljanje? Bio sam na nekim festivalima sa njim i tako dalje. Gotivan momak, ono, trudi se. A pod dva, danas, pored njega, dosta njih sa estrade izbacuje neku onako grmilica pesmu. Tako da je jako velika borba za to prvo mesto u trendingu i koliko sam vidio po Kimijevim storijima, njemu je jako bitno da bude prvi u trendingu pored sve te konkurencije. Tako da eto, razumete, mi youtuberi onako treba da se udružimo, svi snimimo reakciju na ovu pesmu i podignemo nešto dalje u trendingu. Tako da lajkujte pesmu da bude prvo u trendingu i lajkujte reakciju da i ona bude u trendingu. I treće, poslušao sam već malo pesmu, pogledao spot i naježio sam se. Znači, pesma mi je nekako jako ono emotivna. Zato što znam celu priču, mislim, znate i vi ako ste pratili između Međije i Kimije, kako su se oni upoznali, šta su sve to radili i tako dalje. I onako sad na kraju pesmu da snime i to ovakvu pesmu koja jako dobro zvuči, jako zanimljivo. Neću da duže više, idemo da čujemo pesmu pa da vidimo šta su to napravili. Kimi x Međije se nida, powered by Kimi's gang. Odmah kreću dron kadrovi. Brate, sad osvajamo scenu. Šta to znači? Sad će viš. Ovo je mnogo emotivan početak, brutalan početak pesme, stvarno. Treba vam jebeni meč, se nida ga zove da blej. E, Kimi, aj na neku bleju da upozna Međija. Jel ovo stvarno se nidi na profil na Instagramu? Jeste se nidi na profil, ali ne znam da li je stvarno poslala tu poruku. Reći ćemo da jeste. Ej, Kimi's gang dok ne osedim, rastemo milion sledi. Odavno sam glavni knezu, zbog Kimija imam i pesmu. Ko Kimija spav na kešu, ali vam ne dam adresu. Nikad neću reći koliko imam love ja. Nikad neću reći koliko imam love ja. Mislim da Međije, onako kad se malo probio kod Kimija, klinci su počeli da misle da Međije zapravo ima puno keša jer snima klipove sa Kimijem i prestali su da mu daju pare, razumete, kad prosi, jer Međije prosi na ulici. Kimi mu je valjda pričao da više ne prosi pošto snimaju klipove i ono kao Kimi mu pomaže. Ali ne, razumete. Međije nikada neće reći koliko ima love i nastavit će da skuplje još. To je taj business mindset. Ni s Kimi jedne ne pričamo o tome, telefone vibiraju i zvone na. Sponzori me traže, devojčice me vole. Devojčice me vole. Da, ona me popoznala i traži mi fotku sa tato. To je to. Kimi koristi Međija da dođe do ribe. Može, pošteno. Oni bi hteli u gang, si nida me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Oni bi hteli u gang, si nida me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Ovo je refren i bukvalno jako vozi, znači mogu da zamislim klub. I u klubu ono decu koja vrište za refren. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Sad ja ne znam da li je kao Međije u ovim drugim kolima i kao on odlazi i ostaje Kimi u fići, ili je neko drugi otišao u kolima, a ona ipak bira fiću jer ona nije gold digerka. Ne vidim da li je ovo Međije, ali okej, ne veze. Svakako znamo da će izabrati fiću. Mora se cimaš. Sini da me zove da blame. Mora se cimaš. Oni bi hteli u gang. Da, nema Međije u kolima. Nema Međije u kolima. Ili ima. A ne, ovo je kamerman. Lada se vidi Emil ovde. Ništa, znači Međije je vjerojatno bio u drugim kolima. Mora se cimaš.
Nema insta i ne zna da pliva, ali niste ni svesti bro koliko kida. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. A Međi je brat moj i svuda ide sa mnom. Nasmejani konstantno, gradimo pričicu dan noć. Sto soma lajkova na insta, veća zajednica, ali priča stil ista. Tegeri izi ljubav. Sad više nema fiće. Našo Međija, ukrao mu auto i otišao sa ribom. Pomorava skida, ne diraj na Međija jer Međije naš lima. Au, brate, znači bukvalno slušam ovu pesmu i ono, dobio sam želju da ja tako imam nekog ono mlađeg brata s kojim mogu ovako da blame, bukvalno radim ovakve stvari. Lajkujte ovaj video ako želite da napravim konkurs za mog mlađeg brata. Ili sestru. I napišite dole u komentarima da, ako želite da se prijavite za taj konkurs i možda postanete moj mlađi brat ili sestra. Ima da kidamo! Haos galama kad prođem ja, halo mama, ja rođen sam za ovo. Kimi top zvuči ovde, bukvalno. Ja vam dobro, sve je po planu, ja kidaću mnogo. Ima da suš mi u... Ja možda bi pisao Magi, ovaj, tekst, nije sigurno. Da, tekst je ognjen, muziku ognjen, aranžman albino. I mix i master Bogi. Bilo bi fora da je Magic bar neki deo napisao, bukvalno. I kupite majcetu usput. Nije, ja sam Bog i mnogo sam glasno. Duvaću u van kutu. Ček, moraš tu malo glasno. Oni bi hteli u gang. Ja se ni da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Oni bi hteli u gang. Se ni da me zove da blame. Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. Se ni da me zove da blame. Skupi kadrovi, skupi kadrovi. Mora se cimaš. Cimaš. Spot počeo i završava se dronom. Brutalno, brutalno. Međan se zahvalio što ste mu ulepšali detinjstvo. Bra, sviđa mi se, sorry mi se sviđa pesma. Sviđa mi se i kako Međi zvuči. Sviđa mi se i ta mala priča u spotu kako mu je Međi pomogao da dođe do devojke i posle je iz Fiće prešao u skuplji auto i zajedno sa Međijem se vozio sa njom i sve to, znači bukvalno ono baš vozi i pesma, vozi i spot. Samo što mislim da je devojka iz spota, ova devojka zapravo... Mislim da je to ova devojka iz Kimijevog klipa Moja bivša devojka, tako da... Da li je on stvarno uz pomoć Međija, razumete, snimio pesmu sa Međijem i onda zvao njegovu bivšu devojku da glumi u spotu i onda je postala ponovo devojka. Znači možda je stvarno uz pomoć Međija došla do devojke, nemam pojma, možda. U svakom slučaju napišite dole u komentarima i da li vam se sviđa pesma i da li želite da napravim taj konkurs za mlađeg brata ili sestru i pravimo tako neke lude klipove zajedno. Ako ste novi na kanalu, ostavite subscribe i zapratite me na Instagramu i to je to, uživajte mi na ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro i pozdrav! Oni bi hteli u gang, ali za gang mora se cimaš. I ča, para punga, gde mi je sad?